Dobila sam dosta pitanja u vezi outfita za maturu i danas sam vam snimila predlog šta biste to mogli da obučete, naravno ne samo za malu maturu, već i za neki svečani događaj. I iskreno premišljala sam se zato što sam ja na svojoj maloj maturi bila u šorcu, košulji i starkama, jer jednostavno sam smatrala da je to skroz u skladu sa mojim godinama i tako sam se osjećala najbolje. Ali sam sada uzela u obzir i vreme u kom živimo i smislila sam vam neki potpuno jednostavan i opušten outfit u kom ćete svakako izgledati dovoljno sređeno. Moj savjet je da se ne opterećujete previsokim štiklama, preuskim haljinama i da obavezno ponesete rezervnu, udobnu obuću. Ukoliko se same šminkate kod kuće, pre tog događaja izvežbajte nekoliko puta šminku. Ja ću vam postavljati još neke ideje na Instagram. A vi mi pišite za šta želite da bude sljedeći outfit i obavezno sredite kosu, moj predlog je da to budu talasi.